5 dana, 6 obraćanja predsjednika Srbije. Jedno iznenadno na javnom servisu, pa onda ekskluzivno na televiziji s nacionalnom frekvencijom, 2 vanredna i sve to uoči tokom i nakon protesta građana pod nazivom Srbija protiv nasilja. Od najavljenih tektonskih promjena na političkoj sceni pristupilo se mobilizaciji članova i simpatizera Srpske napredne stranke za veliki miting 26. maja. Odgovor na proteste ili demonstracija sile, produbljivanje podela u teškom društvenom momentu ili politički obračun. Da li je kontramiting Srpske napredne stranke pokazatelj snage njenog predsjednika ili slabosti, kako kažu drugi? Gosti teme jutra su sociološkinja Vesna Pešić i narodni poslanik iz Demokratske stranke, Srđan Milivojević. Dobro jutro i dobrodošli. I evo, gospođo Pešić, od vas ću da krenem. Kada se kaže, pozivam sve građane da 26. maja u odbranu demokratskih slobodarskih vrednosti dođu na najveći skup ikada održan u Srbiji, šta vi zaključujete? Od koga Vučić brani tu Srbiju? Pa znate šta, to što je on rekao slobodarska pristojna, šta, to su fraze, to nema veze ni sa čim. Ali ako mene pitate, on, to, neki smatraju da to može bude kontra miting ovim našim mitinzima koje je opozicija sad organizovala. A vi? Pa dobro, da vam kažem, kontra miting jeste bio, i zato sam i ja sad tu, kontra miting je napravio Milošević, ali taj kontra miting je bio istovremeno kad smo mi držali svakog dana na trgu građanski Republike. Proces. Jeste, građanski miting. Onda je on napravio taj kontra miting, to se zvalo, i tada su došli neki ljudi, nje skupio i tako dalje. To je bilo malo opasno da će doći do sukoba između te dve strane. Međutim, nije došlo. Mi smo održali svoje paralelno, oni su održali svoje. Jeste bilo malo koškanja i tako su se neki, ono što bih reklo, malo mlađi, su malo išli tamo da se prave važni i tako. A to jeste bio kontra miting. Međutim, znate šta, ovaj miting je sad u petak i prošli petak, gde na moje iznenađenje stvarno izašlo mnogo sveta. Bili su jako dobri i bilo je vrlo pristojno, vrlo su ljudi bili raspoloženi i ja mislim da je to njega na neki način, ali da vam kažem, imate i nešto što je zakazano njemu mnogo ranije. Znači, on je zakazao skupštinu stranke SNS-a za 27. da je obećao u javnosti da će on da da ostavku na predsjednika stranke. Dobro. E sad, moja je teorija da on taj veliki miting koji priprema 26. koji će naravno sa 1000 autobusa da se dovedu ljudi na taj miting, to neće biti ništa spontano, znači, on hoće vjerovatno tom prilikom da proglasi onaj pokret naroda, narodni pokret za državu, ono što on zove za normalnu pristojnu Srbiju, ali taj neki nastranački pokret. I ja mislim da će on tada da proglasi taj pokret, zato mu je ta masa ljudi potrebna, da je to kao nekakav narodni pokret, a 27. kad bude ta skupština, on će dati ostavku, ali će da se prešalta da bude vođa tog narodnog pokreta. Dakle, vi mislite da bi on sazvao taj miting, pa čak i da nema ovih šetnji opozicije? Da vam kažem, zato što on hoće, on stalno govori o tom narodnom pokretu za državu, za onda za normalnu, za pristojnu Srbiju. Znači, moj je utisak da on hoće da gure prvo taj, može praviti nešto nastranačko, to znači da se potiskuju političke partije. Međutim, naravno, on će onda za to vreme da SNS će biti centralna organizacija unutar tog pokreta, ali će onda da iskoristi da očisti SNS tamo, naročito u ovim provincijskim gradovima, razne Pavloviće, Safete koji su pravili čuda. Dakle, za vas, samo da podučem, ja za vas to 26. nema veze sa opozicijom, sa protestima opozicije, već sa tim pokretom, i to za vas nije kontramiting. Sad da kažem nešto jako
tvrdim da ima neke veze, da on hoće da pokaže da će to biti daleko veće nego što opozicija može da uradi. Znači, jeste, ima veze, ali mislim da ima veze i sa tim 27. Tako, s jedne strane treba da pokaže opoziciji da on može da izvede čitav narod ulice, da ono što mi skupimo da je to malo ništa, on će da dovede mnogo više, ali ja mislim da to ipak ima veze i sa tim 27. Dobro, to smo već imali, ko ima veći miting, imali smo pre nekoliko godina. Kome se obraća predsjednik, gospodin Milivojeviću? Kaže, on čak juče kaže da to i nije bio poziv, nego deo nekog obraćanja u telefon. Ja imam sasvim drugačije mišljenje u vezi sa tim planiranim događajem za 26. Aleksandar Vučić svakako nije glup čovjek. On možda ima neki drugi poremećaj koji karakteriše njegov karakter i njegovu psihu, ali on glup čovjek nije. On je učio i platio jako skupo greške svojih političkih mentora i Slobodana Miloševića i Vojislava Šešelja. On zna šta znači kontramiting. Mi imamo posla sa čovjekom, imamo 4 pristupa tu. Znači, prva mogućnost je da imamo posla sa političkim bleferom. Čovjek je shvatio da odluke donosi paralizan strahom. On je zaprepašćen brojem ljudi koji su izašli na ovaj dostojanstveni protest, na koje je pozvala opozicija. A otkud znate da je zaprepašćen? Znam, zato što imamo vrlo pouzdane informacije kako to izgleda u njegovom okruženju i vidimo kako se ponašaju njegovi najbliži saradnici. Šta je drugi njegov problem? On, sada moguće je, da blefira i da kaže, ljudi, ajde dođemo 26. Ako zaista hoće da pravi najveći protest, što ne sutra? To je mašinerija, što ne danas? Što nije sutra kad smo mi već tu? Pa on kaže zato što mi nismo hijene i lešinari da to organizujemo. Evo, ja ću sam da vas podsjetim, znači ovo je znači protest organizovan. Posle on, Srpska radikalna stranka, je organizovala miting 4 dana posle pokolja u Velikoj Ivanči 9. aprila 2013. godine. Evo, ja ću vam pokazati, znači i kameri. On je organizovao sa Igorom Mirovićem i Milošem Vučevićem protest u Novom Sadu, gde je eksplicitno izrazio politički zahtev da se smeni Bojan Pajtić. Koliko dana posle? 4 dana. U vreme trajanja žalosti zbog pokolja u Velikoj Ivanči. S druge strane, kada se to desilo u Velikoj Ivanči, niko od nas nije tražio njegovu smenu, niti bilo čiju smenu. Mi smo tada bili opozicija. Mi smo s poštovanjem i pijetetom se odnosili prema žrtvama, jer se generatori mržnje tek palili. Ali da se vratim na ovo što je vrlo važno. Ja lično mislim da on blefira, da se on uplašio broja građana koji su izašli i da on sad hoće da pokaže građanima da može doći do velikih sukoba na tim protestima. Ne bi me iznenadilo, jer to je karakteristika političkih podlaca, da se okruži i nekim koji je preživeo od ovu veliku tragediju nekom članova porodice iz Mladenovca, da izađe na televiziju i kaže, mi sad nećemo da vi više branite i da koristite ovu situaciju, tragediju za vaše neke aktivnosti, i da on kaže, pozivam građane da jedni i drugi odustanemo, pa da se vratimo u parlament i da u parlamentu razgovaramo. Druga mogućnost... I šta vi radite u tom slučaju? Samo da vam kažem, imamo još 2 mogućnosti koje može da primeni. Druga mogućnost je, on je prvi put pre par nedelja kazao, skupite 84 poslanika i ja ću vam skupiti 84 pa da idemo na izbore. Mi smo podneli zahtev za sednicu Skupštine koje je potpisalo 84 poslanika. Njemu ne pada na pamet da raspisuje izbore, ni jedne, ni druge, ni treće. Moguće je da pokušava svetu da kaže, ja odustajem od rešenja kosovskog problema za koji sam se kandidovao, ću ga rešiti. Evo vidite kakvu imam situaciju u Srbiji, velike su tenzije, dajte da idemo na izbore, pa kad prođu ti izbori, dajte mi još 6-7 meseci nekog grejs perioda da u tom nekom vakumu razgovaramo. Treća mogućnost koja je tu sada pred nama je po meni samo hipotetička, a to je da on zaista hoće da tog 27. maja sebe proglasi, znači, nekim predsjednikom pokreta, a da onda svi njegovi stranke kažu, ne napuštaj stranku, molim te, vidi kakva je situacija, ti mora da ostaneš, da ga ti ljudi mole, kao Miloš, to smo već vidjeli, kao Miloš Obrenovića na Skupštini 1835. kad je vratio i on mandat narodu. I da kažu, nemoj ti da nas napuštaš, da izađu neki Orlići, neke Nevene Đurići, razni oni koji su snimali spotove, i da ga uveravaju da ne treba da napušta kormilo Srpske napredne stranke. E, ali sada kad ste naveli taj zahtjev da se sazove Skupština, skupili ste potreban broj potpisa, niste uspeli da ga dostavite predsjedniku Orliću. I šta ćete sad? Šta se sad dešava? Jer Vučić kaže, ja sam ih pozivao da razgovaramo, ja sam hteo da tražimo rešenje. Jel toga
Ne, on nije hteo da traži rešenje. On kad kaže, ja pozivam građane Srbije da dođu na protest 26. maja, da vidimo kako ćemo napraviti jednu normalnu, lepu, bolju Srbiju. Pa nema takve Srbije sa Vučićem na vlasti. Ne može ta Srbija da se formira dok Aleksandar Vučić se ne skloni sa političke scene Srbije. On je generator mržnje. A kada me pitate za tih 84 potpisa, mi smo... Nismo, nije to REM, ipak je ovo Skupština Srbije. Ovde pisarnica ipak radi. Mi smo hteli da predsjednika Narodne skupštine Vladimira Orlića informišemo da imamo 84 potpisa. On je postavio obezbeđenje da ono primi zahteve. To, evo, gospođe Pešić žive, to se nije desilo od uvođenja višestranačija da predsjednik Narodne skupštine neće da prihvati zahtev 1/3 narodnih poslanika. Gospođe Pešić, je se desilo? Predali smo na pisarnici. Pa ne, da vam kažem nešto. Ja sam ušla u parlament još 1994. godine. Tada nije uopšte bilo, kako da kažem, tog načina da ako ja izađem da govorim, da odmah ustane neko tamo da meni nešto odgovara. Znači, svako je govorio uopšte nije bila ta atmosfera. S jedne strane, one stare skupštine su sedeli SPS, s ove druge strane je bila opozicija, ali to da mi krenemo u nekako kako progovori, da uzone nekoj drugi, da tu krene svađa, a ono što sam ja tada primetila, radikali jesu sedeli u prvom redu i kad izađete da govorite, oni sve vreme pričaju i smeju se. E sad to isto rade, samo je to mnogo glasnije i to se lepo vidi da ne možeš da govoriš o njihovog tog smetanja. Međutim, ja mislim da je ovo što je rekao Srđan, to sam i ja u stvari isto to rekla. Njega je iznenadio onaj veliki broj ljudi koji je izašao. Prvo je rekao Željko Mitrović kako je on, ne znam, iz drona video 2000. Ja sam odgledala užasno dosad u Čirilicu, znači od početka do kraja, to je bilo u ponedeljak uveče, a ja sam sve vidjela. Znači, njega jeste uznemirio taj broj građana koji je izašao, ali i naravno da je on onda hoće odmah, kako da vam kažem, to je čovjek koji odmah hoće da ti vrati, onda poslije toga je proglasio da on pravi 26. ovako, najveći miting ikada. Ikada. Znači, dobro, to jeste svoj strano njegovom znači, stilu, ne moramo tu da se čudimo. Da vam kažem nešto, ali, to je ta njihova svađalička priroda. Ali da li ste, je on jednim delom, osim što je iznenađen brojem ljudi koje sad vidimo, da li postoji i taj strah od gubitka sobstvenih pristalica? Da li uzimate tu? Ne, on. Da vam kažem nešto to, pa vi ste vidjeli. Da je njih razočarao, da su oni ogorčeni. Ne, da vam kažem, nisu. To je jedan potpuno, kako da kažem, malo i drugačiji svet. Ja sam vidjela da je on i hteo pripremom za taj narodni pokret za državu ili već kako se zove, on je rekao da će da obiđe 26 okruga u Srbiji. Mislim da sam ja gledala u Kraljevu kad je bilo. To je bila jedna velika sala i stvarno je bilo prepuno tog sveta koji se dovodi autobusom. Znači, on svaki put ima to dovođenje tog naroda da se to izgleda, da je to masa sveta. Nisu ti ljudi došli svoje voljno. Znači, ali, u čemu je problem? Njega grize to što na taj miting samo su znali. Niko nije vukao za rukav, niko mene nije stavljao nekakva kola. Ali da li je sada drugačije? To su ljudi koji imaju decu. Tako je bilo i u Novom Sadu. To su ljudi koji šalju decu u škole. To su ljudi koji su videli taj masakr i videli kako su se nadležni ponašali. Hoću da vas pitam da li je sada drugačije nego tad kad ste gledali u Kraljevu? Pa ja ne znam. Da li će to biti povezano? Da vam kažete šta? To može da bude, ali on hoće da pokaže u odnosu na ovaj miting i sledeći sad imamo opet u petak, on hoće da pokaže da on može mnogo, mislim, taj neki takmičarski duh, da on može da napravi ogroman. Međutim, ja i to što sam naglasila, prvo će da pokaže da može da napravi najveći miting na svetu, znači to će biti milion ljudi, pokušat će da skupi, možda ne baš miliona, skupit će ogromno broj ljudi, ali to će biti povezano sa tim pokretom i sa tom njegovom skupštinom. To smo rekli, Srđane, izvolite. I naravno da pokaže opoziciji da to što smo mi skupili da to nije ništa. To smo utvrdili i vaš stav. Ako dozvoljavate to da on sme da izađe u narod,
Pa vidjeli ste kako su se ponašali dva ili dan, dva posle tragedije u školi Vladislav Ribnikar. Pa niko, sem Danice Grujičić, nije smeo da dođe među te ljude. Pa pazite, oni su se trkali da odu u Buckinghamsku palatu, da izjave saučešće povodom smrti kraljice. Ovde, gde treba da budete saosećajni sa svojim građanima, ništa od toga. Istovremeno... Dobro, bila je ministarka Đedović, bio je Branko Ružić. Branko Ružić i Danica Grujičić, to je sve. A onda se organizilo čak i kontra komemoracija, to je već jedan, znači, to je ispod svakog nivoa. Znači, ajde kontra mitinga. Ali nemojte to da, mislim, to da nam rade, to je stvarno degutantno. I ono što još hoću da vam kažem, što je važno, pogledajte reakciju u svetu. To više nije onaj Aleksandar Vučić koji živa najveći ugled u svetu. Pogledajte naslovne strane New York Timesa, pogledajte naslovne strane drugih medija. To mi prokomentarišete, pošto se New York Times je odgovorio na optužbe Vučićeve. Naravno, zato što su to ozbiljne novine. Da je to tekst poručen odavde, oni kažu, pisali smo na osnovu činjenica, sve ostalo su insinuacije. Mene čudi da propagandna mašinerija Aleksandra Vučića nije kazala da je Dragan Šolak kupio New York Times. Jer to bude sad novi, ali pazite, to je uređeni svet. Vi gledate sad kako se on obračunava sa nezavisnim novinama, sa vašom novinarskom kućom, sa novom televizijom. Kako je novinar Kapinka znala da se planira Gazela pre nego što ste... To je razlog zašto tražimo ostavku Aleksandra Vulina. Ovdje će gledati jednu zloupotrebu bezbednosno-informativne agencije i čelnih ljudi u toj agenciji koji kažu, aha, ajde imamo tamo u skupštini, se oni sastaju, upa, to je idealno mesto da mi malo bavimo prisluškivanjem telefonskih razgovora i tog prostora. To je sramotno. A čekajte, ne isključujete mogućnost da je procurilo od nekog od vas? A kako može da procuri? Ja sam bio na sastanku. Prisluškivanje, Natoša. Ja sam bio na sastanku. Ne ostavite drugu mogućnost, nego samo... A mi smo sedjeli iza zatvorenih vrata. Niko nije koristio mobilni telefon i niko nije izašao iz prostorije. Znači, nemoguće je da se na drugi način to sazna. I smo svi tu za istim stolom. To bi bilo kao sada kad bi neko znao o čemu smo nas troje razgovarali pre nego što je počela ova direktna emisija. I da to sad već Pink saopšti. Pa to mogu samo ako prisluškuju te razgovore. E, zbog toga, Aleksandar Vulin mora da da ostavku. Dakle, to se dešavalo, vi u tom trenutku odlučujete da izađete na Gazelu? Još nismo odlučili, počeo je tek razgovor. Ali već on javlja, jer on zna da ćemo mi to odlučiti. Vidi kako ide raspoloženje. Pa vidi kako ide raspoloženje, vidi da je većina nas u tom prostoru za to. A jeste sigurni za tu Gazelu? Jeste tu svi usklađeni da je to dobra ideja u petak popodne blokirati Gazelu? Evo sad ću vam kazati. Znači, mi moramo da pokažemo ljudima da smo spremni na više. Ljudi nisu više spremni da samo dođu da stanu i da se šetaju i da odu. To smo imali s 1 od 5 miliona i videli smo kako se završilo. Aleksandar Vučić bi najviše voleo da mi budemo isti onaj protest koji se zvao 1 od 5 miliona. Da ta energija traje, da se potroši samo od sebe i da se protest ugasi i da on radi ono što je... Pa dobro, to svaki put smo na to imali. Nije svaki put. Nismo. 5. oktobra je Srbija stala, pa smo nekako došli u Beograd, pa smo blokirali čitavu Srbiju. A šta sad to oko blokiranja Gazele? Štrajk upozorenja. Štrajk upozorenja. Pokazivanje naše odlučnosti. Spremni smo da blokiramo Srbiju. Danas ćemo blokirati Gazelu i to oročavamo na 2 ili 2,5 sata ili 3 sata. To ćemo danas saopštiti koliko. Nakon toga, ako vi niste spremni da prihvatite elementarne zahteve građanskog protesta, opozicija je samo organizator, samo je zakupila zvučenje i to, ali tu građani su izašli na taj protest, da iskažu svoj pijetet, nezadovoljstvo i ogorčenje. I opozicija mora da artikuliše to nezadovoljstvo, da ide u pravcu kom treba. I sada, ako pokažemo spremnost i odlučnost za više od toga, ako pokažemo odlučnost da blokiramo Pink, da blokiramo ishodište zla u Šimanovcima, da cijela Srbija stane, e, pa onda je to drugačija situacija. Što prvo ne odete na Pink, nego na Gazelu? Ima vremena, neće ovo trajati jedan dan. Pa, a šta ste vi hteli da kažete, gospođo Pešić, kad sam postavila pitanje oko sloge, oko blokiranja Gazele, nešto ste nije? Pa ne znam, ja imam informacije da to nije zajednički dogovor, da su se neki dogovorili da to rade, ali neki izgleda nisu voljni da idu na tu blokadu. Znači, oni koji hoće, evo, Srđan Milivojević, on je uvek hoće ili ne znam, ne davi u Beograd, ali ne znam da će ovi drugi prihvatiti to. Koliko sam ja čula, neki nisu za to. Svi smo prihvatili. Vi kažete svi. Pa dobro, ovo je zapravo ogroman test za opoziciju. Šta vi radite ako bude ovog najvećeg ikad skupa 26. Šta onda vi radite 26. Mi sigurno nismo pristalice da se desi neki incident i neko novo nasilje. Apsolutno sam uveren
da najveća politička kukavica na političkoj sceni Srbije, Aleksandar Vučić, takođe izbegava da pribegne tom nivou nasilja. Ali sam apsolutno siguran da je on spreman da plati svaku cenu svog opstanka na vlasti. Ovde nije ugrožen ni Bratislav Gašić, ni Aleksandar Vulin, ni REM. Ugrožena je privatna država Aleksandra Vučića. Građani su u petak rekli zbogom privatna država. Ovo više nije privatna država. I on će sada iz svog repertoara zla, arsenala zla kojim raspolaže, kojim ima bogato iskustvo u raspolaganju od kišobrana kalibra 7,62 mm. Moramo da kratimo, niste mi odgovorili šta radite 26. Mi smo spremni da 26. znači kad dođe 26. ne pozivamo građane na sukobe. Nikakvi sukobi, znači jednih s drugima. Šta reće biti? Ne pozivamo građane na sukobe. Nećete biti na ulicama. Ne, ali čekajte, da bi mitik postoji 25. Jel' tako? Ne, petak je 26. 26. Pa to se, nemo kažem, Aleksandar Vučić je zakazao miting u isto vreme kada ga je zakazala opozicija. Na istom mestu. Da li mislite ćemo mi sad da pustimo posle svih tragedija da se ljudi... Pa kad je on zakazao miting za 26. Pre par dana. Pre par dana. A kad ste vi zakazali za 26? Mi smo svaki petak zakazali. Svaki petak? Svaki petak. Dobro, znači bit ćete i vi na ulici, ali... Ali sigurno nećemo dozvoliti da eskalira nasilje i da se ljudi pobiju među sobom. To bi on najviše volio, da se pristalice Srpske napredne stranke i opozicije pobiju i građana pobiju. Ali ko to može da garantuje? Može da se organizuje taj protest na mnogo načina, može da se blogiraju sa obraćajnicom u Srbiji. Druga stvar, da li imate previše zahteva? To je ono što se čuje. Mislite da je... Mislim, građani su ti koji diktiraju zahteve. Građani su jedan zahtev kazali odmah i taj zahtev je užasno Aleksandra Vučića. A to je Vučić u odlazi. Treća stvar, od koga vi tražite da vam ispuni? Zato što juče Cvetin Milivojević kaže, pa li tražite od Vučića? Ne. Pa nije Aleksandar Vučić taj. Pa od koga? Aleksandar Vučić, ako hoće neki zahtev da ispuni, on treba da podnese ostavku. Ali zahtev od koje mi tražimo, REM, podnosi ostavku Narodnoj skupštini, ne Aleksandru Vučiću. Gašenje Pinka i Happy-a je poseban zahtev. Ali ko o tome odlučuje? Narodna skupština. Narodna skupština o tome odlučuje. Ja znam da jedan čovjek odlučuje sve u ovoj zemlji, ali mi hoćemo baš to da pokažemo. Ovo više nije privatna država jednog čoveka koji odlučuje o svemu, o životu i smrti. Ja da sam se pitao, ja bih tom zahtevu pridodao da REM da i petu nacionalnu frekvenciju N1 televiziji i Nova S. Ali, okej, ovo su zahteve koji su građani iznedrili, pa idemo dalje. Hvala najlepše što ste bili gosti televizije N1 i naše TV Jutra. Ostanite uz Novi dan.